Bok svima, ja sam teta pričalica Kiki iz udruge Smiješak za sve. Večeras ću vam čitati pričicu Dr. Nebolić iz zbirke priča Plave priče koju je napisala Blanka Pašanić. Pa tuljku Tinu klima se donji zub. Au, ispašće mi zub. Au, što ću ja bez zuba? A da ga pokušaš zalijepiti, predlože mu Zvončić. Tko je još vidio da se zubi lijepe? Da, to doista nikada nisam vidio. A da ga malo zabiješ čekićem? Čuo sam kad se klima onaj stupić u ogradi, nekoliko su ga puta dobro lupili čekićem i od tad se više nikamo ne miče. Ali to sigurno jako boli. Ma ne, stupić nije rekao ni ja. Možda imaš pravo, ali tko će mi zabiti zub? A čuo sam dolje u šumici stanuje doktor Nebolić. Kažu da ima klješta. A ko ima klješta, a vjerojatno ima i čekić. Tin otrči u šumu. Dobar dan, doktore Nebolić. Možete li mi čekićem zabiti zub da se više ne klima? A ne bi li radi da te ga izvadim, pa da ti naraste novi? Izrašće mi novi. To stvarno nisam znao. Možete li mi, molim vas, odmah izvaditi zub? I tako je doktor Nebolić izvadio Tinu klimavi zub. Zamislite, ispod njega je već izvirivao novi. Lako noć, pričaljubci.